Tako da neku malo viđeniju ženu koja je recimo slobodna, a još je i neiživljen, voli malo da proživi kao i ja, što sam neistrošan i neiživljen, pa da malo ja, jer sam mnogo bi bio raspoloženiji, mnogo bi bio malo i smireniji i bio bi više za šov i više za priču i više za viceve, tako. To me malo neka trza i nervija, sam sebe vidim, zato što sam ja jednostavno gladan, proklet čovjek, da nekam u tom se jednom proklet toga nesretnog seksa, uvijek sam je toga malo bilo, uvijek sam nekako taj moj kapacitet nadprirodan, nisam ja to kriv što sam takvi stvoren, takav stvoren, možda je kriva priroda što me takvog stvorila, da sam gladan te ljubavi, odnosno tog seksa, kako da kažem, i neiživljen, pa neke djevojke zamjerju, moram mi da kažem da se malo ljutim na nju, prošlo je 12, jel tako, ako smijem reći, sam pitao večeras, Vlada mi je prošlo 12, rekla je da nije, sad je prošlo, izvini što ću reći, ja se izvinjavam djevojkama mlađe se od mene, kako da opet se ne izradim vulgarno, ja sam nekima mogu ovdje i otac biti ali vama, gospođice, mi se obraćam lično, vi ste danas mene gurali od sebe, od ženskih, od djevojaka, bježi tamo, čuškala sme, čak sme nogom i udarila u gaće. Pa ja sam dao odgovor, dajem ponovo sad javno, ne mogu ja uzeti već oštar nož čakiju pa pola toga odrezati i baciti da bi bilo manje, kaže, vidi koliko ti je, kaže, to normalno toliko, nisam ja kriv ako sam obdaran, još ja nosim taj šorc široki, da nosim uske kovima, da iće još više to ostakalo i onda bilo još... Ali ne nosiš gaće, zašto ne nosiš gaće? Da, slušaj, možda šort, ali gaće ispod. Čekaj da ti kažem, i ti si mene jednostavno otrova, znači, po tvome treba bi odrezati pola i baciti ribama, ili baciti mačke da jedu, pa nemoj, ako to već imam, što to smeta? Moraš nositi gaće! Svoje nose, što mi je to pripalo. Pa o gaćama je reč. Rekla si, kaže... Jel nosiš gaće? Pa imam. Šoc! Pa da. To, šoc nije gaće, izvini. Mislim, uvredila se stvarno. Vidi, kaže, koliko u tebe izvan ovih muškaraca, mislim, jedne prilike si mi rekla, kaže, ti si nešto stavio, pa svikala da sam stavio kao naočale ili nešto. Kad mi nisam, to je tako prirodno, obdaren. Tako da nemoj me više, molim te. Šta, nemoj više šta? Pa jesi mi danas, mislim, nisi stvarno pravo, ako to treba, jer neću ti primiti srce, ja ni me des matera, malo smo vremena, ali ja tebi to opraštam, mi smo ipak prijatelji, volite me zmaj, mislim. Pričam, jel tako bilo? Bilo je tako, nema tu laži. Nismo svi isti. Neko, Nada, vidjela si srećko, kako ima mišiće, veće nego moji. Tako je u meni nešto posle, to i veće nego u ovih drugih muškaraca. Jel nosiš gaće sad, Zmaju? Jel nosiš gaće sad? Pa ima. Pitam da li nosiš, ne da imaš. Pa imam, nosim. A što te, toliko tebe to brineš? Šta je to, šort ili gaće? Pa dobro, nebitno je. Dobro, ti si moj prijatelj. Ljubite zmaj. Mislim, eto toliko... A ja ću s tobom biti prijatelj pravi, ti ćeš meni malo pomoći. Samo spasit ćeš me. Sami te Bog posla kod mene. Baš mi Bog inače kod tebe poslao sve probleme u životu da rešim. Što se tiče tvoje žene. Što sad razgovaramo, voliš? Prodao. Majke. Sala izlazi tek sljedeće godine, žalim se put. Volite Zmaj. Dečko? Sale, Slavko. Tek sljedeće godine dolazi sa more. Slavko? U maju, da. Aha. A ovaj moj tek, mama otišla da radi u Valju i... A tek sljedeće godine u Valju. Valju? Na... Održavanje. Čekam da 17 mjeseci već povodila se. Pusti me, vruće mi je. Pusti me, vruće mi je. Zmaj. Kakav šakicu imaš. Imaš čast da imaš Zmaja. Šta ti misliš, meni se popesto. Zmaj, dok sam ovdje, moraš da me ubediš u taj tvoj nadimak, da stvarno budeš malo nešto od toga Zmaja. Ili probaj da poletiš ili ne znam ni ja šta, ali dokaži da si Zmaj. Nemoj samo vidiš da vičeš, da kenjaš, da se pališ, da dokaži da si Zmaj. Dokažiš, draga. Ja popijem kafu, aj sam. Nemoj, draga. Da, mama, s vama. Ne mogu vama da gledam više, ne mogu da slušam, aj možete kupam ove.
nešto, moram da popijem kafu. Daj brz ti normalno, nemoj da me vučeš. Gdje ti je? Hoćeš opet sad sa onim psom? Ako nije problem, zapiši mi molite na papir kad se budem poslije iskuširala da mi